U pozorišnoj sali Sportsko-kulturnog centra Obrenovac publici su se poklonile dve dive. Predstavu Primadone odigrale su Rada Đuričin i Tanja Bošković. Interesantno je da i sama tema predstave nosi borbu za pozorište, borbu koja je aktuelna i sada u vreme pandemije. Dve primadone iz predstave, Milena i Dara, žive u pozorištu koje je pred rušenjem, a isto tako ove dve primadone, Rada i Tanja, čine sve da publika i dalje dolazi u pozorište. Od svega, pozorište je veoma staro, pozorište je veoma živo i pozorištu nikakve okolnosti ne mogu ništa. Ja sam zaista uverena da prosto samo treba da založimo svoj život za tu divnu ideju da se katarza doživljava u teatru i da je sve najbolje od nas zapravo u teatru. I Tanja i Rada su obe ručke prihvatile poziv Irfana Mensura da igraju u ovoj predstavi koja je inspirisana dramskim delom opsada Lenjingrada španskog pisca Sinestera. Samo je očistio od svega onoga što bi moglo da izgleda kao dnevna politika i zadržao je priču o teatru i o onim ljudima koji rade u teatru i šta to zapravo za njih i ne samo za njih znači. Interesantno, u ovoj predstavi nema ni jedne takozvane ružne reči. Nema nikakve prostote, nema ničega što nije lepota. Čak i onda kad se njih dve sukobljavaju, čak i to je elegantnim jezikom. Tome pozorište i služi, da sačuvamo jezik, da sačuvamo dobru misao, da sačuvamo duhovitost u onom pravom obliku, jel? Književnost, sve to umetnost zavisi od jezika, a pogledajte šta se upravo dešava. Mi od toga treba da zaštitimo pozorište. Sve je prešlo na te internet, na tipkanje, više nema zapravo kvalitetnog odnosa među ljudima. Ipak u posljednje vreme govor pozorišta odgovorio je na govor društva. Tanja kaže da glumci nekada ne mogu da biraju i da je neophodno da postoji šarolikost. Ali jedna činjenica u očuvanju snage teatra je važna. To je tamo gde profit uđe i dođe do toga da bude važan. Tamo nema ni kulture, nema ni prirode, nema ni morala. Muziku za predstavu Primadone radio je Saša Ilić. To je vrlo uzbudljivo za nas dve. Mi smo veoma lepo radile sa njim i on je nas veoma voleo i Irfan nas je voleo u ovoj predstavi i uopšte od te ljubavi se stvorila ta predstava i to je nešto što ćemo igrati koliko god nas noge nos. Znate, to je i lični stav u odnosu na pozorište i dokle god smo zdrave nas dve, dotle će ta predstava živeti, pa i kasnije. To smo im i poželeli, da budu zdrave i da ova predstava traje.